Ogromna je radost kada prinova stigne u kuću. Najveća radost je kad se rodi dete, a oni koji čuvaju stoku svim srcem se raduju kada se stado uvećava. Malobrojno stado ovaca u gazdinstvu porodice Nikolić u selu Gorčinca u Babušničkoj opštini bogatije je ni manje ni više nego za četvoro jagnjadi. Dva muškarca i dve devojčice, dva bela muškarca i dve crne devojčice. Jeste imali ovakve slučajeve do sada? Ne, bile su trojke, a četvorke nisu bile. Dvojke stalno imamo, trojke retko, ali sad su četiri. Ali je teško i očuvati ih, morate priznati. E pa znate šta, moramo da im dodamo hranu, hranim ih na flašicu, mleko kupujemo, jeste da je bila ona krupna ovca i sve to bila mlada ovca, sve to je, postoji mogućnost da budu više plodovi, da ne bude samo jedan. Ali sad je slučajno četiri. Znate šta, veterinari kažu da je to jedinstven slučaj, da je slučaj koji je stvarno za pohvalu i za pohvalu je što su svi četvoro živi i mi što ih čuvamo i što ih ja održavam i znači onda će da krenu da bude stvarno lepo. Sa novim podmlatkom Ljiljana i Slavoljub Nikolić imaju obavezu više. Kažu da uživaju jer su jagnjad vesela, živahna i zdrava. Upravo ta dodatna obaveza dođe kao melem pred zimu koja u selu sa sve manje ljudi ume da bude sumorna. Lepo je živjeti na selo, jeste da je malo problematično, ima posao, ima obaveze, posao je na selo od jutra do sutra, znači od kako svane dok se ne smrači moraš da si u pokretu i moraš da radiš najnormalnije da bi sebi to sve lepo uredio, sredio i da imaš, da ti bude lepo. I lepo je svaka čast. Komšiluk nemamo, ljudi nema, sve mladi idu, nema ih i selo postaje prazno. Čim u školu nema dece, znaj da u to selo nema mladi ljudi. I ima li je to sve sasvim malo koliko bi trebalo da bude, nema. Znači, osip je na sve strane u svaka sela, ne samo u naše. A mesto je pristupačno, prilazno, blizu do Babušnicu, ima uslovi za lep život, samo nema ljudi. Kad li je najteže? Najteže je najnormalnije zimi kad je sneg i kad niko nigde ne ide. Leti je, jeste leti teško, ima posao i sve, ali je leto, a zima je nešto što moraš kući. Nikolići uz mnogo svakodnevnog posla uživaju u bojama i mirisima jeseni koje je u svakom selu lepa. Uživali smo i mi u njihovom gostoprimstvu. Selo Gorčince nalazi se na svega nekoliko kilometara od Babušnice u takozvanoj Donjoj Lužnici. Ono što je njegova prednost je blizina Babušnice i odličan put koji prolazi kroz selo. Gorčince je na državnom putu Pirot Babušnica Leskovac koji je pre nekoliko godina potpuno rekonstruisan.